I čao svima i dobrodošli u moj novi video, moj ime je Nikola, kao što vidite, dakle, danas igramo Black Squad, tako da drugo nisam igrao naravno Black Squad, tako da nisam naravno drugo snimio, htio sam nešto da je snimim, tako sad nešto malo duže vreme, tako da ne znam što drugo da kažem. Tako da ne opuštajte se u ovu igru, tako da sam postao malo dobar u ovoj igri. Tako da vidimo, dobili smo neke, sad za kraj godine smo dobili nešto malo ovo. To malo do kraja, sad ćemo mi to nešto malo da otvorimo, što vidimo šta smo mi to lepo dobili od ovih častova. Za početak čisto opušten klip, da vidimo ovako, imamo jelku, dobro sam jelku. Ok. Da vidimo šta smo dobili od ovog časta. Ili neke stvari smo isto dobili. Dobro, sad ćemo vidimo malo na moj inventories. Dakle, dobio sam sad do jučer, sam dobio neke nove puške. M4 i ST47, nekad nisam čuo za njih. Imamo nešto novo ovdje. Na moj inventories. Tako da sad ćemo vidimo da možemo da kupimo neku novu pušku čak. Pošto imam para. Imamo možemo kupimo shotgun, tako da ne znam šta da kupim. Tako da ću vidim još da li uzmem možda Scar, kako nešto. To ćemo naravno vidimo, ne znam zaista šta da uzmem. Za te pare, da uzmem i ovaj shotgun, ovo sam kupio, također. Kupio sam i mitraljez naravno. Naravno mislim da sam taj kupio. Možda ću kupim i snajper, pošto sad imam malo više para. Tako da, ne znam, ajde uzet ću, jebem li ga. Da uzmem ovaj Ester, ajde uzet ću mu Scar, ajde njega ću kupiti. Tako da, to je to. Sada vidimo na ovdje, da vidimo da li smo ih dobili. Jesmo. Sad su nam novi, imamo. Da, sad ćemo samo malo da scrollam ovdje. Naravno, ovdje su mi te puške, ovo sam naravno kupio, ne ovo imam odavno i ovo imam. Tako da, u sljedećem klipu ćemo da radimo ovih novih pušaka koje smo sada kupili, tako da ćemo sad to i sad radit ćemo sa njima. Ali naravno snajper ću da zadržim naravno, ali ovo ćemo u nekom narednom klipu. Tako da, malo sad kraće s njim, malo, ajde sad da ne dužim, idemo u meč. Tako da ćemo krenuti u meč. Vršu kurac. Idemo na join i da izaberemo meč. Da vidimo, ovdje se naravno napucamo, ali ovdje ćemo čisto bolje partiju deathmatcha ili ćemo da pucamo da ono paketića. Ajde to ćemo, pošto sam na to neki server sam odigrao. Tako da, malo ovako pucao, lovim ove kako se zove, ove sanduke, tako da ih nazovem. Nešto mi lago igra, mislim da je to zbog toga što snimam na text story, možda ću kupim, pošto actually ne mogu da koristim jedino. Imam jedan problem s njima, jeste da mi traži da mi naplatim. Alo bre, koji ti kurac, skinuo sam te preko torrenta, čak tražiš da ti naplatim, alo. Mislim da je bolje da kupim taj program. Vidim, napucao me lepo. Tako da, ne znam što drugo da pričam o tome, ali ovo je isto malo slično kao deathmatch. Možda bi... Jao, tu me napucao. Ja ga nisam vidio kako, majke mi. Ne, stvarno, ja ga nisam vidio. Stvarno. Čekaj, vidio je tu neko. Dobro. Dobro sam ga skembao.
Oh shit. Ako imaš... Ujebote kako mi... Oh shit! Bomba! Headshot! Kako? Kako odletalo nije mi jasno. Da li je bomba nju roknula ili... Znam da imam brain drop ovdje me hvata. Zbog tekstorija, ali nije tu ništa strašno, mislim da možda ću da smanjim tu fokuse posle kraja meča, pa ću vidim možda da je zbog... Wow, gdje pucaš, jao! Da, malo je teško upravljanje ovako mišem, ne znam šta je, mislim da mi miš kazi. Sad ćemo i ovo da koristimo, i ovu puškicu, pošto mi i ovo... Da vidim ljudi. Double kill, a? Dobar. Jel' je pička ti materijan bezobrazna? Lele. Ne znam šta drugo da pričam, ali mislim da... Ako budem previše pričao o komentarisima bez... Ne, ovo je moj. Čekaj, ovdje negdje. Malo kada što da pucaš s ovom igricu. Headshot. Volim da igram ovako pre... To, sine! Moram da budemo brzo. Wow! Ovo nije kao Counter... Ovo jeste malo slično kao Counter Strike Call of Duty. Naravno, što je za mene logično, naravno, ali... Ali, dobro je po meni. Igrica je dobra stvarno. Bez zabavnice, ali... Čekaj da vam tebi mogu da budi još... Uj! Uplaši me, mamu. Zale u pičku, mater. Idem na ovo opcije s ovom... Ne, sere opet headshot. Ova puška malo neprecizna koliko je vidio. Ujebem li ti kevu u pičku. Ajde i sada malo koristim M4. Šta? Lose. Ej, izgubiš je. Dobro, nema veze. U ovome nisam baš nešto dobar, ali usavršit ću se. Dobro, nije ništa strašno, ali dobro. Tako da ne znam kako ću ovaj klip nazovem. Ajde pa ću bude kako, šta se desilo u toku klipa. Mission complete, ne razumem. Lose. Da vidim, okej, ništa. To nije to za mene ništa. Naravno to bi bilo to naravno za ovaj klip. Ako vam se klip sviđao, obavezno bacite jedan like. I subscribe se naravno na kanal ako još niste, tako da i vidimo se. Ćao!